Ne evo, 3000 dolara sam dobio. Brate, je moguće ovo? Je moguće ovo? Ovo nije moguće. Ne znam šta se dešava. Bože, sač. Kako ljudi kriptovalute rokaju, šta je ovo, brat? Kurac, je moguće ovo? Respekt, respekt. Milijarderi su ovo. Roll me kebab. A brat ne razumije nas 100%. Kaos bro, kaos. Ma nije od streama, brate, ovaj što igra sa nama, brate. Ma nije, zajebam. Ovo je mi kurac je ovo. Bolje da te nauči od kripto, bukvalno, ne ga donira. Kole se čubiše ljudi kriptovalo, budte boga. Što je dajeće, čovjek ništa ne razumije ništa priča. Da, čovjek ne konta ništa, ono. Na njemačkom, doće li ide? Koji, evo, pet sina. Ovo te časti zato što nisi otišao vani, a petak. What the fuck je ovo? Aj Bruno, držim ovo, ovo govno dro. Evo ga Dor, jebijem mu, tu bila. What the fuck je ovo, ljudi? Evo ga van. Svela, you fucking crazy, bro. You fucking crazy, what the fuck? Zamis. Wow, buras. Bro, I will jump from balcony. I swear. Two kebabs. I swear. Please, two kebabs. Man. Dakle, on, brate, nek priče, evo. What the fuck? Ako je rekao tu kebab, sklata je Turčin. 85 kebab. Kako si to zaključio, neke donac, tu kebab? Ne, to ja pričat ćemo turski, brate moji. Ne kako si zaključio da je tu kebab Turčin? Puna se govori kebab. Can I get two kebabs? Yes bro, you can get 100 kebabs.